a meštani Čačanskog sela Mojsinje imaju dugogodišnji problem sa vodosnabdevanjem. Iako su ugovore za izgradnju vodovoda potpisali i platili još 2010. godine, i dalje nisu priključeni na vodosistem Rzav. Detaljnije je naša Svetlana Vučković. Nataša, upravo se nalazimo u selu Mojsinje u blizini Čačka, gde meštani zbog visokih temperatura svakog leta muku muče sa zdravom pijaćom vodom. Inače, dugogodišnji problem u ovom selu sa vodosnabdevanjem postoji bezmalo kod 80% stanovništva. Tropske vreline svakako otežavaju ovu situaciju. Sa nama je danas i predsednik mesne zajednice Mojsinje, Aleksandar Radović. Aleksandare, kada ste potpisali te ugovore i gde je zapravo problem? Prvi ugovori su potpisani 2007. godine. I ljudi su prestali da uplaćuju jer su videli, razočarani su bili da nema od te vode ništa. Znači 14 godina uplaćuju rzavsku vodu za Rzav i problem je veliki što većina bunara su zastareli, stari, znači nisu upravljeni novi i nema dovoljno vode u selu. Znači ni za upotrebu u kuće, kamoli za zalevanje, jer ovo poljoprivredno je mesto itd. Blizu 250 domaćinstava, oko 900 meštana ovde živi. Kako se snalazite? Koje su to alternativne rešenje? Dosta ljudi doterava cisternom vodu bunare ili kopali su bunare 500 do kilometra, od 500 metara do 1 km od svoje kuće. Hvala Aleksandra puno. Kao što vidite, meštani su se okupili i za nas apeluju uvek da se njihov problem reši. Čak i ova osnovna škola u kojoj pohađa blizu 40 učenika takođe nema pijaću vodu, a mi smo svakako kontaktirali i nadležne službe Čačanskog vodovoda, gde su nam rekli da će odgovor stići za par dana. Toliko, Nataša, za sada iz Mojsinja. Hvala Svetlana.